Podcast broj 62, sa nama je dizač Spartaka i Subotice Andrija Vulikić. Evo, po prvi put imamo gosta iz Spartaka ove sezone i eto, nadamo se da će nam Andrija pomoći malo da shvatimo ekipu Spartaka. Komentarišemo stalno da nam je Spartak ove sezone onako najveća enigma, verovatno, od svih superligaša. Tako da, popričat ćemo sad malo o Subotičanima i o ekipi. Andro, dobrodošao i ajde evo za početak samo da te pitam, znam da si imao i problema malo sa povredama ove sezone i skoro, kakva je situacija i kako si? Hvala na pozivu, veliki pozdrav za vas. Trenutno sam zdrav, ako ćemo trenutno. Inače imao sam dosta problema sa povredama, sada sam zdrav i to je najbitnije trenutno. Dobro, znači sad si full pred playoff. Da, spreman sam za taj playoff. Dobro, i ajde, to uvod odmah pitamo kakva je atmosfera, je li sve na nivou tamo u Subotici, je li veselo, je li radno? Jeste, ovdje u Spartaku je atmosfera uvijek dobra, makar ovdje smo već treća godina, uvijek je dobro, porodično nekako da kažemo, nema nikakvih problema i spremamo se sad za taj play-off o kome svi pričamo i jedva čekamo da krene pa da odigramo što bolje možemo. Da, ajde, pričat ćemo i o tome. Ajde da odmah uključimo i Jagliju i Rileta. Ko će prvi, hoće Rile vojvođanski ovako da krene? Ajde, mogu. Ajde da počnemo od toga što smo već komentarisali u nekoliko navrata unazad, da ste vi najnepredvidivija ekipa u ligi i da to onako kad se očekuje da zablistate, da to ne bude baš najbolje ili sa nekim jačim ekipama da podivljate prosto i da to bude na nekom vrhunskom nivou. Šta se dešava? Šta je tajna? Otkud ti usponi padovi vrlo česti, tako da kažem? Pa, ove sezone jako dosta osciliramo u igri, ali da kažem, ekipa uvek se sprema isto. Mi svakom protivniku priđemo isto, da odigramo najbolji meč u sezoni, da na kraju pobedimo. Sad, pravo da vam kažem, ko je razlog, ne znam, ali jedan možda od razloga je to od početka sezone što konstantno nismo kompletni. Sad, evo, posljednjih mjesec dana, da kažem, smo kompletni i tek nadam se da ćemo svoju najbolju, da kažem, najbolju odbojku pokazati u play-offu i što je po meni najbitnije u našoj ekipi, da smo svi zdravi. Jer konstantno je priča, jedan bitan igrač ne igra, drugi, taj se oporavi, treći, bolestan. I to nam je već krenulo malo da nam smeta. Hvala Bogu, sad su svi zdravi, bliže se taj play-off i drago mi je što se igra odmah. Kreće odmah nakon odigrane posljednje utakmice. Tu ćemo vidjeti našeg protivnika i nadamo se najbolje. Sad, koliko ćemo, dokle ćemo dogurati, vidjet ćemo. Dobro, vi ste poznati kao play-off ekipa, što se kaže, da to bude tempirano već godinama, bude tempirano na pravo vreme. Da, ekipa jedva čeka taj play-off i bukvalno, ja ne znam, ovdje sam već treća godina, taj play-off kad krene, bukvalno svi daju maksimum, kao i što inače dajemo, ali tad je neki, ne znam, žar još veći, tako da vidjet ćemo. Ajde, samo prego što te prebacimo kod Jaglije, što kaže, mene ovako, ajde, pošto si tu treća godina, kažeš, da se vratimo na start sezone, to je jako važno. Zanima me ta prvo tranzicija, ajde, znači dobili ste novog trenera, to je, i to se čekalo, jer tako bilo je tu svega i svačega. Na kraju, eto, Raško, kakve su promjene, kakve su bila vaše očekivanja na startu sezone, odnosno u tom, ajde, početku, praktično, kad su počele pripreme? Pa, kad su počele pripreme po imenima u našoj ekipi, da kažemo, tad je bila priča dva reprezentativca, Mašulović i ja, da kažemo, dva pojačanja u vidu stranaca i dosta naših igrača koji su igrali na prošle godine ovdje, smo po nekoj priči i slušali smo druge priče da smo mi ekipa za vrh tabele, otprilike u top 4. Međutim, od početka sezone smo imali tih problema sa povredama Mašketa, odigrali Balkanski kup neverovatno i
nekako smo pokazali da možemo da igramo i bez nekih bitnih igrača. Međutim, to nas je slamalo iz meseca u mesec, gde smo mi samo smo se krpili bukvalno i mislim da nas to tek sad, to je na prošli kola stizalo, ali ekipa je sad zdrava, spremna, pa ćemo se potruditi da što dalje doguramo. Ajde, ja gledam. Pa, evo, Rile mi uze, ovaj, da kažem to prvo neko moje pitanje, upravo taj početak sezone, novi trener, novi korektor, umesto Deja je došao Kubanac ili već, ajde, da kajemo, Maški Ljubić. Da. Pa da, i novi libero, je li tako, na kraju cele priče. I trojica novih igrača u postavi, nije to ni malo, mislim, nije to ni malo, ovaj, i pogotovo tvoj i Veljkov dug angažman u reprezentaciji, niste mogli da budete ne od početka priprema negde, dođe ta Veljkova povreda baš onako u loš čas. Ali ja sam bio na onoj čuvenoj prvoj utakmici na Banjici kad je ovaj Jasper napravio koliko, 39, 41 poen, ne znam nija koliko je napravio. Da. I delovalo mi je tada da će Spartak biti ovaj... Jeste vi ekipa za gornji deo tabele i vi ste to na kraju treba dokazali, evo šesti ste trenutno, kolo pre kraja, ali možda smo mi malo više očekivali, opet i protiv Partizana ste naredno kolo odigrali pet setova, ja ako se sjećam, taj početak bio onako težak raspored, izašli ste iz Kupa Balkana, pa ste ušli u Challenge Cup i tako dalje. Eto, to me zanima, ovaj, za razliku od nekih prethodnih sezona, ti si tu koliko, dve pune, ovo ti je treća sezona, ovaj, da. Pazi i novi trener i sve, nije baš bilo lako uopšte startovati u toj novoj sezoni? Nije, bilo je prvih, da kažem, te utakmice koje su krenule, bilo je upoznavanje sa trenerom, bukvalno novi trener, novo sve, priča, rad, dosta mi se sviđa rad sa Raškom, on je posvećen trener, radi jako, to je za mene jako bitno i hvala mu na tome što tako radi. Ja sam takav igrač koji voli da mnogo radi. Sad, koliko ću moći u karijeri raditi tako maksimalno, vidjet ćemo. Trebalo nam je vremena da se adaptiramo na njega. Ja sam i svoju karijeru, da kažem, počeo u Požarevcu. Tu sam uz Jozu bukvalno odrastao kao igrač. I on mi je dao šansu i njega pratio i promjena tam je isto, da kažemo, ne značila, nego i trebao sam nekad u nekom trenutku da promenim to, da vidim kako je raditi sa nekim drugim trenerom. Hvala Bogu, sa ovim trenerom se radi jako dobro i da kažem, u tih 2-3 meseca bez Mašketa i to smo jako puno radili i krivo mi je što smo imali neke, da kažemo, i protiv tog Partizana, spomenuo si Jaglija, vodili smo 2-0. Krivo mi je što je to. Možda bi, da kažem, u nekom drugom smeru otišla sezona da smo imali još nekih par pobjeda koje smo trebali realno da dobijemo, ali naravno ne podcenjujem ekipe koje su nas dobile, svaka čast na tome, igrale su sjajno. I tako da, eto, da kažem, čekamo taj play-off pa ćemo vidjeti od čega smo. Baš sad gledam. I samo nemoj u play-off na Mladi Radnik, znači ne znam kako vas Mladi Radnik bije 3-0 kad oće, ali dobro, gledam ove rezultate. U svakom slučaju, od januara ste krenuli puno bolje od one pauze, u svakom slučaju 6 pobjeda i 3 poraza, ako se ne varam, ovih 9 mečeva. I zanimljivo mi je, ne znam kako ti to vidiš, ne umete da odigrate više meč u 5 setova od nove godine, ili je 3 ili je 4. Ko dobije prvi set, dobija meč, izgleda, ali možda, eto, protiv Starčeva nije bilo samo tako, čini mi se. Pa da, ja, doduše, mi se zezamo, to čuvamo za play-off. Pa ajde da kažemo da čekamo taj play-off, pa možda bude nekih 5 setova. Generalno, tako se igra, kao što si rekao. Ili bude 3-0, ili bude 3-1. Sad, da li na našoj strani ili kontra strani, tako je, kako je. Dobro. Reci mi samo onako malo pojedinačno, ovaj, ti si tu eto treću godinu, ko te je, ovaj, da kažemo, prijatno iznenadio, ko je odigrao dobro ove sezone u Spartaku po tebi, ko još može bolje, naravno nećeš ti prozivati sad igrača, ja znam, ali koliko uopšte možete bolje u odnosu na ovih nekoliko poslednjih meča? Pa generalno možemo svi mnogo bolje,
ali prvo bih pohvalio Mašulovića, bez premca, po meni najbolji igrač, nešto je moj što igra ovdje kod mene. Najbolji igrač po meni je ono, napadač, sve u našoj ekipi. Tu bi pohvalio i korektora našeg, Jespera, koji je po meni isto dobar igrač. Imamo tu sad, ja mogu da nabrajam, ali generalno sam prezadovoljan celom ekipom. Po meni je prijatno iznenađenje naš libero, koji do sad nije igrao. Nabrojao si na početku tri igrača novih, libero je jedan od njih. Dario Pejić je stvarno vrhunski libero, tako da ja kroz godine igranja on će biti sve bolji, ja se nadam. Primači su mi ostali super. Samo kažem, imamo te neke oscilacije gdje ja sad da pričam vama, ne znam gdje je problem. Igramo, mi igramo, mi nismo, dođemo i ne možemo da dignemo loptu, ne možemo da primimo, ne možemo da serviramo, da ubacimo servis. Mi igramo sve, ali jednostavno kad neće, neće. I mnogo puta ove sezone, mnogo puta. Nije mnogo puta, ali jedno da kažem ja, što sam bio zdrav i igrao, 3-4 utakmice, jednostavno nije išlo. Ne možeš da promeniš taj tok utakmice nikako. I to je meni, po meni, baš mene žao, što ja ne mogu nikako da utičem u nekim trenucima, ne znam kako. Ali dobro, nadam se da je to sad prošlost i čekamo narednu utakmicu. Eto, naredna utakmica baš sad u subotu protiv Takova, pa ćemo se potruditi da odigramo najbolji meč u sezoni, kao što uvek pričam. Ajde, ako možete, izvijeli Milane, svi ti ja nešto. Ajde. Mene je jako bilo zanimljivo, eto, to smo promašili kada je u pitanju start sezone. Volio bi da nas provedeš malo, to je Balkanski kup, to je, mislim, što kaže, to mi stalno igramo, ali eto, tako što se kaže, manje više pro forma, su tu Turci, ono glavni, jeli. Kako je bilo to? Pošto sam ja dobio, ja sam samo pratio rezultatski, nisam našao link da gledam. Znam da su počeli da me zovu ljudi van Srbije koji su u sportu i ono što se desilo. Tu smo negdje onako dobili punu pažnju na vama. Kako je to bilo? Pa, generalno taj put i to sve je bilo prelepo. To je bilo, da kažemo, neko upoznavanje naše sa celom našom ekipom, novim igračima i sa trenerom. I to nam je nekako baš dobro leglo. I mogu reći da smo tu odigrali taj Balkanski kup tih tri utakmice ili koliko već smo odigrali u cugu, bukvalno. Kako smo prvo igrali, tako smo do kraja igrali. Drago mi je što smo eto doneli, da kažemo, jedan trofej evropski u Srbiju, u grad Subotica, klub, koji su bili, ljudi su bili prezadovoljni. Mi smo igrali tri utakmice valjda u dva ili tri dana, tako nešto. Nije, jedna utakmica dnevno se igrala. Tako da smo, kako smo prolazili, i to nam je bilo dobro žreb. Prva utakmica je bila najslabija, da kažemo. I imali smo vremena da se adaptiramo na halu, na protivnika, na malo jačeg protivnika koji sledi. Sljedeći protivnik je bio grčka ekipa, ja mislim da je bila. Tu smo, da kažemo, osetili malo neki naboj, malo jači. I tu smo već nekako ušli i osetili smo da možemo da igramo sa jačim ekipama. Tako da tu treću utakmicu, da kažem, protiv Burse, gdje smo slušali Bursa da je ozbiljan klub, što i jeste, gdje su ozbiljni igrači tamo, gdje su ugovori ozbiljni, gdje smo, kad smo došli tamo, vidjeli smo šta je neki profesionalizam na višem nivou. I ušli smo u meč rasterećeno. I tu mogu da pohvalim trenera, koji nam je u slačionici jako, jako jedan lep tekst, da kažemo, sročio i preneo. Da, govor koji je održao, bukvalno smo bili, borimo se za Srbiju, bukvalno. To je to. Ili ginemo ili ne. To je, da kažemo, jedan lep sastanak, da kažemo, pre meča, gdje smo mi ušli rasterećeno, bez pritiska, tako da smo pokazali jednu dobru igru, naravno, sve čestitke i moje celoj ekipi, po najviše našem korektoru koji je odigrao neverovatan meč i svi su doprineli toj igri. Imali smo i srednjaci su nam igrali, svako je doprineo po nešto. Jako smo u podsvesti razmišljali o tome da fali nam Maški, da fali će nam Pojeni, da fali će nam to, da, ali opet
kako smo ušli rasterećeno, tako i trajao meč. Išlo je poen za poen, bukvalno od početka do kraja se nije znalo ko će dobiti. Pobedili smo na kraju, da kažemo, taj peti set nekako lakše. I eto, Jaglija, taj peti set smo dobili, pa ćemo sad eto time da se vodimo, da sad pokažemo što bolju odbojku u play-off. Kakav je nivo u challenge-u? Ajde, pročisti prvu rundu, ono, Norveška beše, šta beše? Znači da. Sam mi zakravio. Porde. Tako je, ekipa, da. Tako je, posle je bio Portugal. Kako je to prošlo? Pa, znaš kako, sad onako kad gledam ja iz te tačke neke gledište, ja sam tad bio turistički, mogu reći. Nisam, bio sam povređen, povredio sam se pred prvu utakmicu sa Fordom. Za mene tih mesec i pol dana. Tako da, ekipa se borila lavovski, to mi je drago bilo. Nisu ni jednom trenutku, nije tu prvi dizač, spalo je sve na mladog Šuvačko koji je iznao jako dobro. I krivo mi je što eto, nismo bili kompletni da pokažemo i tu da možemo daleko da doguramo, ali dobro, ekipa, naredno kolo, prvo kolo je bilo Forde, to smo prošli, da kažemo, malo lakše. E već drugo kolo je bilo, su bili Portugalci. Ekipa, ne znam kako se zove, sad ne mogu da setim. Fonte Bastardo. E da, ozbiljna ekipa, ozbiljni igrači, isto na nekom ozbiljnom nivou. Gde smo mi i takvi igrali egal sa njima. To mi je krivo, tamo smo isto otputovali, borili smo se, uzeli smo čak prvi set, naša ona energija standardno, trudili smo se, međutim, ipak je kvalitet prešao malo više na njihovoj strani, i onda smo morali da se predamo, da kažemo. Tako da, šteta za Spartak, što nismo bili kompletni za taj to takmičenje, ali bože moj, život ide dalje. Osvojili smo, da kažemo, taj balkanski kup i Dragon. Izgleda liga ove godine, Andrija, jesi li očekivao, da kažemo, ovakvu polarizaciju? Negde svake godine imamo poslednjih par sezona, uvek 5-6 ekipa, jedne godine Ribnica, jedne godine Mladi Radnik, jedne godine, evo sad, i Karađorđe je stigao u vrh tabele. Kako ti izgleda liga i da li si od nekog, možda kažeš, očekivao, možda i malo više, da li te je neko prijatno iznenadio, ko te možda razočarao? Pa da, ove godine smo svi slični. To i jako mi je drago što je tako. Liga je izjednačena, baš. Evo, bukvalno do poslednje kola nećemo znati ko će biti prvi, ko drugi, treći. Samim tim nećemo, ne znamo ni mi ko nam je protivnik. Tako da, ekipa koja mi je iznenadila je Topola. Mada ja sam verovao da će to tako biti. Zato što sam ja prošle godine jako loše prošao tamo kad sam igrao. I ja sam vidio da je to neka ozbiljno se nešto sprema u toj ekipi za narednu sezonu. I drago mi je što je Topola u samom vrhu. Ostale ekipe, pa to sam i očekivao otprilike. Zvezda, Partizan, Kragujevac, da to bude takav neki redosled. Očekivao sam nas gore u top 4, ali naravno nije još ništa gotovo. Tako da za Vojvodinu oni guraju jako dobro. Oni su mi ono isto osciliraju bukvalno poput nas. Imali su neke poraze koje nisu smeli sebi da dopuste, ali opet živa je stvar. Njima bi čestitao prvo na osvajanju dva trofeja. To je veliki uspeh sa tako mladom ekipom, sa tako dobrim igračima, po meni tehničkim, potkovanim skroz. Tako da i za njih mi je isto drago što ima dosta dobrih momaka, dosta dobrih mojih drugara. Tako da svaka čast i da kažemo to je to. Ne bi ništa ja sad tu menio. Otprilike taj raspored koji je trenutno je po meni i trebao da bude. Jedino eto da kažemo, da spomenem i to Starčevo. Nisam očekivao baš tako loš, da kažemo loš rank na tabeli, ali dobro, sad će. I onda pobede Vojvodinu. To je, da kažemo, i mi smo imali jako tešku utakmicu ovde. Mogli smo i mi da odemo u 5 setova, tako da to je ko zna šta je bilo. Tako da, ekipa koja je igrala, one ne znam, pričao sam imam par drugara tamo, oni su odigrali jedno
da sad ne lupam, ali mislim jedno pet ili šest utakmica, sedam možda, 3-2. Gde su gubili, gde možete zamisliti da se to samo tih 3-4 utakmica preokrenulo, to bi bila drugačija priča skroz. Ali dobro, šta ćemo? A reci mi malo, ajde, fenomenu Niš. Mislili su da je 8 pobjeda dovoljno, a izgleda da će ipak morati u baraž. To jest, baš ste pričali na nekom podcastu, ja mislim, da Jesu, koliko sam prošlo. pratio, da. Tako da, mislili su da će to biti dovoljno, ali kao što smo rekli na početku, liga je izjednačena baš, tako da nijanse će odlučivati ko će biti gore, ko će biti dole. Tako da, krivo mi je za taj Niš, veliki centar, da će opet biti, to jest igraće baraž sad. Ja njima želim svu sreću. Ima tamo dosta dobrih momaka, želim im da opstanu. Sad, koliko će oni moći sa ovim rosterom, ne znam. Da li će to Čaplja da kažemo, kako kažemo, u žargonu da našteluje. Vidjet ćemo, čekamo taj baraž pa ćemo videti ko će ostati i ko ispada. Da. Pričat ćemo mi verovatno u nekom još našem tu podcastu večeras na tu temu, ali Spartak prošle godine peti, ako se dobro sećam, pa ste izbacili Ribnicu, je li tako bilo u četvrtfinalu? Da. Ove godine šesti ili peti, vidjet ćemo. Rekao si sam, spremate se za play-off, mada gore ne znam, ko tu, ne postoji tu ni jedna laka ekipa koju možete da dobijete. Nije bila ni Ribnica, naravno, prošle sezone. Pa, ja kažem, priželjkujemo bilo koga. Sve karte na play-off. Ja ne volim to da gledam sad, gde je pobjeda, igraćemo protiv ne znam ko nam više odgovara. Sve jedno je meni. Četvrtfinale. Tu ako si bolji, pokažeš na terenu, pa vidjet ćemo naravno. Bože moj, ako se izgubi, nije smak sveta, čestitaš protivniku. Tako da, jedva čekamo to i sad baš iščekujemo, igramo tu utakmicu u subotu i čekamo da vidimo ko će nam biti protivnik. To će biti jako po meni i drago mi je što se tako odlučuje u poslednjem kolu. Da nije to poslednje kolo, da bukvalno se igraju lagano zato što nikom ništa ne znači. Meni je baš drago što je obrnuto. Tako da i taj Niš koji, da kažemo, eto sad su u toj zoni za ispadanje, tačnije baražu, će igrati protiv Kragujevca. Ja mislim da će oni dati svoj maksimum, neće oni, Kragujevac je drugi ili treći, ne znam, da se predamo i to je to, igramo baraž. Da. Tako da drago mi je što je tako i jedva čekam to poslednje kolo. Pa da, negdje utisak je, evo i Rile i Milane, da stvarno ove sezone bukvalno nije bilo lake utakmice, pa evo i Starčevo u pretposlednjem kolu pobedi Vojvodinu, da ih neko pita što su ih pobedili u smislu, odakle motivacija, odakle želja, ne bi niko znao to da odgovori. Tako da ne verujem da će biti lako ni Partizanu u Staroj Pazovi zadnje kolo. Pogotovo što se Stara Pazova, evo sad već izborila, da kažemo, skoro za opstanak, ali neverovatna liga. Mislim, evo, prošle godine, gledao sam to neki dan, 7 pobjeda imali su Novi Sad, ja mislim da je bio u baražu, jel tako beše, kako je bilo prošle godine? A ove godine 8 pobjeda, pa čak može se desiti, ne znam, da dole sad svi pobjede, da i sa 9 pobjeda odeš u baraž, mislim, što je neverovatno, što samo dokaz koliko je liga Ne, izjednačena. prošle godine nije bio baraž, ispadali su direktno. E, onda, izvini, onda sa 7 pobjeda se ispalo. Sa 7 pobjeda se ispalo. Da. Da. Ne znam. Ajde da presečemo sad malo tu takmičarsku priču, malo predaha, pa će Rile i Jaglija sa drugom Ajaj. rundom pitanja. Ajde, ja volim to uvek da pitam, posebno sa Suboticom mi, eto, imamo dobru saradnju na svakom nivou. Eto, moram da spomenem i subotičku Ju-Eko televiziju koja dosta prati i mušku i žensku ekipu. Eto, i mi delimo te reportaže često i imamo taj neki uvid sa strane. Čini se da vama u Subotici ne oskudeva ničega. Ne znam, te sale sa Taraflexom, stalno raspoložive rekvizita, publika je uvek tu. Ajde, malo nam približi kako izgleda život u klubu i generalno u Subotici. Pa ovde je jako lepo. Ja sam na početku rekao da je ovde, da kažemo, familijarno. Neka atmosfera je familijarna.
Ima jako dosta ljudi koji rade, baš ste spomenuli UEKO, koji su posvećeni svom poslu i trude se da objave svaki video, sve što treba da reklamiraju i odbojku i kad se igra, da se odradi neka dobra, da kažemo, reklama i zahvalan sam im na tome. U klubu samo bi sve reči hvale, svaka čast za upravu, za trenere. Rekao si malo pre, ovde imamo svoju, da kažemo, salu, Taraflex. Publika je ovde po meni u ligi najbolja. Konstantno je ima. I kad igraš loše i kad igraš dobro, to jest kad pokazuješ svoju neku najbolju igru, puno je, podržavaju te uvek. Nikad nisam dobio neku, da kažem, lošu reč od uprave, publike, trenera, tako da ja sam prezadovoljan što sam došao ovde i meni je ovo, da kažemo, neka odskočna daska, jako velika. I drago mi je što sam došao ovde i što mogu da pričam da je Subotica jedan dobar centar. Što je Subotica na svim poljima dobra i na tome sam im zahvalan. A drugo da kažem, ovde su i momci, ovde drugačija priča skroz. Makar što sam ja prošao u svojoj, da kažemo, karijeri, ne velikoj, ali eto, imao sam par klubova koje sam promenio, gde su ovde momci prijateljski nastrojeni, niko ne gleda samo sebe. Svi su za ekipu, od bitnog šrafa u ekipi do nebitnog, sad. Sve zavisi. Prva postava i druga postava je kod nas bitna. Trude se svi, što mi je jako dobro. Svi su, da kažemo, srećni i nasmejani kad dođu na trening, što nisam doživljavao u nekim, da kažem, prošlim klubovima. Ali, generalno, to polazi, ja mislim, i od uprave kluba. I ta priča se prevede i na ekipu, na teren i na stručni štab. Tako da, generalno je ovde za svakog mladog igrača po meni i da kažemo eto, da kažemo iskusnog po nekog igrača je jako dobra sredina. Da, ali ajde vidimo da imate i dosta iz godine u godinu kvalitetnih stranaca, tako da pretpostavljam što ti kažeš eto i za te neke strane igrače i mlađe i iskusnije opet i to je isto interesantna sredina. Jeste, ovde je baš interesantna i ovde je uvek priča. To jest, od kako sam ja došao, uvek se dovode dva stranca i evo, već treća godina ja nisam doživio da je neki stranac bio loš. Da kažemo ne loš, u nekom smislu da su ga oterali iz kluba, nisu zadovoljni, on nije zadovoljan. Svi su bukvalno ovde prezadovoljni dok igraju i nema nikakvih problema, nema nikakvih sastanka sa upravom da ti sad imaš razgovor sa njima kako ćeš, igraš loše i to. Uvek imaš sastanke podrške, tako da mi je jako drago što je to ovde tako. Ajde, završit ću ja sad s ovim, sad, evo, to mi je palo na pamet. Pričali smo prošle sezone i stvarno svi smo bili fascinirani Muradom Kanom, a znamo opet aj nam malo nešto reci više o njemu, a znamo da je između ostalog dosta veliki problem bio i komunikacija sa njim, pošto on, koliko smo shvatili, nije baš najbolje pričao ni jedan jezik. Kako je to izgledalo s te strane, a kako je opet, stvarno njegovi igrački kvaliteti su ono fascinantni. I je li postojala neka mogućnost da on ostane ili je... Evo, prvo da odgovorim na to pitanje za ostajanje. Tu već ne znam kakva je bila priča sa upravom, sa trenerom i to. A što se tiče toga, da, imao je problema u početku adaptacije, ali ja uvek se time vodim. Ako je neko dobar i nije iskvaren, tu nema problema nikakvih, pogotovo u Subotici. Tako da on je nekako s nama bukvalno učio i pratio i gledao kako mi radimo. Nije se ljutio, u nijedan trening ja njega nisam video da je on bio ljut. Ja njega nisam video da je bio tužan u nekim situacijama, da sem bolnih poraza, da ne sad ne spominjamo, na kraju sezone ili nekih u sezoni. Jedino tad sam ga video da je bio tužan. Sve ostalo je bio nasmejan,
da kažemo, laka je bila komunikacija moja i njegova. Ja nemam tu neku sad da moram, ne znam ja koliko da pričam, da mu ja objašnjavam. Ja sam njemu samo bio skrenuo pažnju šta ja ono, šta on želi od mene, da li želi neku vis loptu, polu, maks, da se mi odmah dogovorimo u početku i nema priče više. Možemo na kraju meča da pričamo o tome, da mi on kaže da li treba da ga približim, odaljim, ako ja to ne osetim i ne vidim. Tako da, svi su ga ovdje prihvatili dobro. On je jedan jako dobar čovjek po meni. I sad igra dobro, koliko sam ispratio. I ljudi su prezadovoljni njime tamo. Tako da i kod nas je bio dobar. Sem te, da kažemo, kobne, poslednje lopte u polufinalu protiv Vojvodine, ali, bože moj, na greškama se uči. Pa i ja, tako i on. Tako da, generalno, ovdje svi stranci koji dođu godinu dana pre je bio i Musa, koji je po meni bomba igrač za Spartak. On nije igrao nešto mnogo. Mi smo njega zvali turista. On je ovdje igrao mi smo se smijali svaki put, kad god se povredi mi se smijemo. Ali imao pehove te sa povredama, ali je bio, da kažemo, nekih 5 ili 6 utakmica kompletan s nama, onda je igrao. Sve ostalo je bio povređen. Tako da i tad uprava, treneri, niko od njega nije tražio ne znam šta, da ga teraju, da mora da igra pod bolovima, inekcijama i tako to. Čekao smo oporavak i na kraju nam je vratio. Dočekali smo ga i tako. I tako se i time se vodim ja. Tako će biti, nadam se, i ove godine. Bože moj, ako ne bude, život ide dalje, ali eto, potrudit ćemo se pa ćemo vidjeti. Rile? Pomenuo si ove transfere, odnosno odlaske ljudi, a ja moram da pitam, ne provociram ništa, nego samo me zanima, bilo je dosta priča, jel objektivno je bila priča da ti napustiš Spartak pre ove sezone? Jeste, bila je priča da treba da idem iz kluba, ali sam imao važeći ugovor. I uz priču sa upravom i novim trenerom, sam odlučio da ostanem. Tako da, bila je priča da, i trebalo je to da se desi, i ja sam čak bio za to, ali, da kažem, ono, prošao je neki period, seo sam, malo sam odlučio sa sobom prvo, pa sam onda seo sa upravom i novim trenerom, i onda sam odlučio da ću ipak ostati, i nisam pogrešio, ne kajem se zbog toga. Tako da, drago mi je što sam ostao i što ću, evo da kažem, nadam se odigrati do kraja jednu dobru sezonu. Pošto je poznata je Subotica kao, ajde da kažemo, ono, ozbiljno težak teren mnogima, jeli? Mnogi su se tu okliznuli mnogo, mnogo puta. Koje su tebi sale problematične? Da li postoje? Ipak, ajde, imate tu i onako, dosta ozbiljnije uslove nego neke druge ekipe u ligi, gdje je tebi, ajde, da izuzmemo Pazovu koja je čudo u svakoj varijanti i muškoj i ženskoj, ali gdje tebi onako predstavlja problem možda da se snađeš, da igraš, da... Pa generalno, eto, mogu da spomenem Topole. Ekipa Topole ima jako nezgodno gostovanje kod njih kad idemo. Ja se adaptiram lako, meni to nije problem. Meni je zagrevanje i tu se lako adaptiram, ali jako vruć teren, da kažem. Publika je neverovatna, imaju isto igrače koji su energični, koji se bukvalno stope sa publikom i to nastane haos. Onda kad ih krene, to sam i malo pre rekao isto Jagli, kad krene, pitan se šta da uradim da promenim. Nema šanse i onda se jednostavno predaš u nekim trenucima na kraju, kad se završi treći set, vidiš da kažeš da si probao maksimalno da odigraš utakmicu, ali nije uspjelo. Eto, ta Topola. Meni ostale hale mi su, ono, generalno su mi top, odgovaraju mi sve. Eto, Pazova, da, isto tu, to je jako neugodno. Kog god su, da kažemo, i iskusni, stari igrači tamo, stari igrači, naravno, uvek je neugodno tamo igrati. Čak nisam igrao ove sezone. Da kažem, eto, sreće u nesreće, bio sam povređen, hvala Bogu, nisam igrao tamo. Jedino to. Tako da, ove ostale hale, da, Spartak ima jako čudnu halu, uvek se priča da je jedna tribina iskošena, druga stoji zavesa,
da treba adaptacija, neki prvi set, to slušam stalno i jeste. Ja dok sam igrao u Gradištu, vraćam se davnih dana, bio sam u Gradištu, da li 2019. ili 18. godina, igrao sam prvu ligu protiv Spartaka. I dolazio sam tu, tad nije bio ni Taraflex, tad je još čudnija bila hala gde sam bio, da kažemo, katastrofa, ali evo sad već igram 3 godine ovde, mogu se slobodno reći da sam te malo teže sale prevazišao, tako da jedino šta mi, da kažemo, staje da probam, volio bi da igram i to sanjam o tome, da igram na nekom otvorenom stadionu. To je bio dom jedan san, otprilike, da probam. Tako da vidjet ću. Ja gledam. Dobro, pa ajde, verujem da ti se prošle godine ispunio jedan san, zaigrao si. Ja imam tamo 4 meča za reprezentaciju seniorsku, zvanična 4 meča. Sigurno da ti je to i puno negde dalo i motiva, naravno, u tvojoj, da kažemo, u tvom razvoju, u tvojoj karijeri, i da li veruješ da i u budućnosti možeš da poneseš opet dres reprezentacije Srbije? Da, meni je puno značilo što sam bio na spisku reprezentacije, što sam zaigrao za reprezentaciju, debitovao. To je za mene neverovatan osjećaj. Ja sam to pričao i porodici mojoj, devojici, znači, neverovatan osjećaj. Plus sam, kada sam ušao protiv Amerike, ona čudesna odbrana, gde mi je to još tek, da kažemo, srce bilo puno, što sam nešto makar uradio, iako nisam bio, da kažem, u tim trenucima nosioc ekipe. Nadam se u budućnosti da ću svojim radom prvo, trudom, sve ostalo odraditi, da dođem na nivo da mogu da igram opet za reprezentaciju i trudit ću se, što je najbitnije. I naravno, prezadovoljan sam uticima, treniranjem sa onakvim momcima. Pre svega bih pohvalio isto i trenera Kolakovića, koji je jedan vrhunski trener. Kao čovjek je velika gromada, gde sam mu zahvalan na pozivu, gde sam, nadam se, svojim zalaganjem i trudom na treninzima, makar na treninzima, da kažem, u nekim, pokazao da može da računa nekad na mene, ili sam opravdao to što je on tražio od mene. Tako da, sve u svemu, utisci su fenomenalni. Dobro. I za kraj, ajde, s moje strane, je li realno da ti je sad ovo, što smo već pričali, pošto si spomenuo da si ostao još jednu sezonu, da ti je ovo možda i poslednja sezona u ovom mandatu, u subotičkom Spartaku, ko zna šta život nosi. A gde bi voleo, šta bi voleo od neke lige, onako, šta te privlači? Gde bi voleo zaigraš dalje? Pa, ono, odigraću do kraja maksimalno ovde. Da, želja mi je da odem negde preko, da se oprobam i u tim nekim boljim ligama. Sad, ja sam jako skroman dečko, nisam nešto uzleteo puno da ja želim, ne znam, Italija, Rusija i tako te neke lige. Naravno, ako se bude nekad u nekoj budućnosti otvorilo to, naravno, obe ručke bi prihvatio. Ali za sad bi gledao neku, da kažemo, dobru ligu za mene, za razvoj, igrački, i gde bi mogao da se adaptiram. Tako da videću, ima još vremena za mene, tako da čekam prvo eto, da odigram taj play-off, pa ćemo po tome i znati moj status i dalje u klubu i za odlazak preko. Želim ti jedan klub u kom ćeš igrati, što je najvažnije za relativno mladog igrača, što i jesi. Tako da, ništa, srećno u play-offu. Eto, Milanče, s moje strane, ja iscrpih sva pitanja. Da, iskoristit ćemo sad, ajde, priliku, pošto eto i poslednje kolo pred play-off. Pričali smo o rasporedu i ajde, iskoristit ćemo sad Andriju da nam prognozira mečeve sledeće kola. Ajde. Ali to i u muškoj ženi. Jel pratiš i žensku odbojku ili ne? Pa slabo, eto, pratim ovde kada igraju neke mečeve u žene. Tačnije, žene pratim ovde kad igraju, tako da samo to. Ali ok, mogu da prognoziram. Nije problem. Ajde da probamo odmah, ajde da probamo odmah sa ženama, ovo što je teže. Ajmo. Spartak, Subotica, Klek. Prognoza 3-0 za Spartak.
Inđija, Radnički Blasters. Indija, Radnički Blasters, 3-2 za Radnički Blasters. Dobro. Partizan, Jedinstvo, Stara Pazova. Stara Pazova, 3-0. Omladinac, Železničar, Lajkovac. Lajkovac, 3-0. UB, Srem. UB, Srem, 3-1. UB. I Tent, Crvena Zvezda. Što bi rekli X. Tako da. To, jedan X2, jel? To, i ajde da kažemo, pa ne znam. Ko igra kuće nisam čuo, samo... Tent. Tent, onda Tent pobeđuje. Sad koliko, 3-1? E, dobro, ajmo sad na mušku vertikalu. Vojvodina, Ribnica. Vojvodina, Ribnica, 3-0 za Ribnicu. Šalim se, to je, da kažemo, ono što meni odgovara, ali mislim da će Vojvodina pobediti, makar da ih bude 3-2. Ja, da kažemo da smo bili blizu petog mesta. Znači, koliko Vojvodina, već nije 4 ili 5 meča, 4 poraza u nizu, ali tako? O... Pa gde je četvrti, tu je peti. Da. Šalim se. Vojvodina, ja mislim 3-1. E, sad kad budu gledali ovaj pozgled, je li tako sad ćete vidjeti? Ne, to mu diviš. Ne, volio bi, ja stvarno njih sam pohvalio i svaka čast momcima, samo neka guraju, daleko će da gure, po meni. Zvezda Karađorđe? Zvezda Karađorđe, to će biti, ne, evo sad ovako, ako je Duki Nikoli zdrav, 3-1 za Zvezdu. Ako nije zdrav, bit će 3-2 ili 3-1 za Topolu. Dobro. Jel prognoziramo i Takovo Spartak ili tu preskačemo? To ćemo tačku da stavimo. Dobro. Mladi radnik Borac Starčevo. Mladi radnik Borac Starčevo, 3-0 za Mladi radnik. Niš Radnički. 3-0 za Radnički. I Jedinstvo Stara Pazova Partizan. Da kao u ženskoj što sam rekao, tako će i u muškoj X. Šalim se, tu će biti, pa eto, dajem ulogu favorita Partizanu, tako da 3-1, da kažemo. Dobro, znači, da. E, znaš šta je sad Milanče tu? Dobro, znači, sad ću ti ja reći, ja sam otprilike to u glavi malo prošao, sad samo zavisi... A ne, Partizan ako pobedi. Pa onda je Radnički prvi, valjda, jel? Ne, ne, ajde, Radnički prvi, Partizan drugi, Zvezda treći, Zvezda Subotica će igrati u četvrtfinalu play-offa, ako se obistini ova prognoza, ovaj... Pa ne znam da li će Dule Nikolić biti spreman, ja bio sam baš na tom utakmici, nije mi baš izgledalo onako bezazleno, je sad, ne znam... Pa ja sam rekao njega... moraju da iznesu iz terena da je baš ozbiljna povreda da on ne bi mogao da igra. Pa čulo se baš i on je sam posao rekao kao osjetio sam kvrc dole kao u članku i sad to kad osjetiš kvrc to nešto nije dobro, tako da... Ajde, nadamo želim se stvarno da će biti. Želim mu svu sreću da se što pre oporavi da. I jako dobro se zna za njega, tako da samo napred i brzo oporavak. Jeste, stvarno želimo Duletu, ovaj, jer to bi ono, i za njega i njegovu karijeru, a i Zvezda bi stvarno, eto, sav dobar rad što su uradili ove godine, eto, tim bi pao u vodu, nažalost. Doduše, ne bi sad osporavao tu i ovaj drugi korektor, sasvim, da kažemo, ok korektor, tako da, Zvezda nije ekipa, po meni, koja ne može da igra bez Dukija Nikolića, makar po meni, ali nadam, ono, u sezoni su pokazali da je on najbitniji igrač, tako da vidjet ću. Da, protiv Partizana je Boga mi izgledalo kao da ne mogu bez njega sad, ovaj, ali ajde imam. Da, da. Jeste. Ovaj, ništa, ajde, eto, to bude, ajde i ja uvek imam neko onako glupo pitanje za kraj, odbojka ili fudbal? Odbojka. Dobro. Da si rekao košarka, pa možda bi nešto smislio, ali nisi pogledao. Dobro. Ništa, želimo ti ovaj, svu sreću. Eto, Spartak u polufinalu? u play-offu htedoh reći, ali eto, možda... Možda me nešto nadalo da kažem u polufinalu, vidjet ćemo. Ne znam, vidjet ćemo, eto. Vidjet ćemo, da. Hvala puno,
Srećno, ovaj, nastavite s dobrim radom, pratit ćemo vas, gledat ćemo vas i što se kaže na vezi smo, bit ćeš nam opet gost. Hvala puno, veliki pozdrav za vas. Ćao, hvala ti. Sportski pozdrav. Hvala tebi, bravo Andrija, hvala. Nastavak 62. podcasta, evo posle razgovora s Andrijom Vulikićem, pričali smo o muškoj odbojci, pričat ćemo još, ali hajde sada da obradimo aktuelnosti iz ženske. I eto, u toj ženskoj Superligi kolo pred kraj, pa gotovo da se sve zna, u muškoj se ne zna ništa. Eto, da se ništa ne zna. Da, kao što smo već spomenuli, ovaj, ajde, taj ženski deo će biti možda i lišen te neke veće neizvesnosti u posljednjem 22. kolu. Ali ajde da prokomentarišemo i te rezultate 21. kola. Ne moramo mnogo da se zadržavamo na ovim, ajde, Zvezda je dobila lako Inđiju 3-0, Srem 3-0, Spartak, Tent, Kleka 3-0, Jedinstvo, Mladinac 3-0. Dve utakmice su najinteresantnije tu po meni, Radnički Blaster, Partizan 2-3 i Železničar, Lajkovac, UB 0-3. Ajde, možemo to da, ovaj, da prokomentarišemo. Ajde, hoćeš ti, Rile? Ajde, ja ću, ovaj, što se tiče ovaj, meča Lajkovac i UB, ja sam onoj moje najavi napisao da prosto ne znam šta treba da se desi pa da Lajkovac izgubi, poučeno ovaj, iskustvom jeli, njihovih igara u poslednjih koliko mesec dana ili već koliko, tu negde. I ja sam gledao taj meč i dalje sam pod utiskom, znači, apsolutno mi nije jasno šta se desilo. Znači, ta ekipa je potpuno, mislim, oni nisu predošli na tu utakmicu. Mislim, svaka čast UB-u daleko od toga da je to slaba ekipa. Mislim, znamo dobro da UB ima svoj kvalitet i to nikad nije sporno. I one su imale onako i gore i dole i ovako i onako. Lajkovac je bre dostigo ozbiljnu, ozbiljnu formu. Ono, nekoliko utakmica iznenađujuće kvalitetnih i onako, stvarno sam mislio da, što kaže, do kraja nema greške. Međutim, eto, to je, da kažem, moja loša procena. Da li je TV prenos, pa je bilo malo, ovaj, malo više pritiska ili šta ja znam, ili mislim, od te neke želje ili čega, svejedno, nisu u principu pokazale ništa. Eto, to je malo meni, onako, kako bih rekao, upozorenje za bilo koju dalju priču ili neku prognozu ili, znaš, prosto mi je nerealno, ne znam da li ste gledali meč, ali ovaj, onako iz jedne ozbiljne forme prikazati onakvu utakmicu, eto, ali svaka čast UB-u, oni su odigrali onako kako znaju da odigraju, kako treba, nisu grešile, pre svega to je bilo, to je onako jedan ovaj, veliki deo te pobede, Lajkovac nije liči na sebe, eto, što se mene tiče tog meča. Ja gledam. Pa baš sam gledao neku statistiku kad se meč završio, rekao daj da vidim ovde mi što kaže Rile, ništa nije jasno i onda pogledaš broj direktnih grešaka je očigledno presudio jer i prvi i drugi set su bili na ono na razliku na dva poena. 26 grešaka ima Železničar, ali 10 grešaka ima UB. Svaka čast UB-u na disciplinovanoj igri. One su odigrale možda i najbolji meč ove sezone, vidjet ćemo. Da li to znači da dižu formu, vidjet ćemo i već po ovom narednom meču protiv Srema, ovom poslednjem meču ligaškog dela, a Železničar baš odigrao meč, ono, verovatno jedan od onih dana kad ne ide ništa. I videli smo, pokušavao je Branko Kovačević sa izmenama, uvodio i možda zaboravljenu već Malinu Terel, ušla je i Milena Koprivica, pokušao je da nađe dobitnu kombinaciju, ali nije uspelo. Jer velika je bila nervoza, kako kaže Rile, ko zna, možda i prisustvo kamera. Pohvalio bih kao i uvek Lajkovac, 600 gledalaca, to je kapa dole, bravo za organizaciju, još jednu sjajne utakmice. I ovaj, eto, Lajkovac čisto nam napravio malo zanimljiviju ovu završnicu. Praktično bit će to borba za to treće mesto sa Crvenom zvezdom. Da, ja sam pratio malo onako preko YouTube-a to, pošto je tad bilo i Zvezda Partizan, odnosno Partizan Zvezda i onako 0-1, 0-2, 0-3. Posle šaljem tabaku, ovaj, preko šta se desilo. No. I on mi je rekao samo u jednoj rečenici, ispromašivali smo sve otprilike, tako da, pa, tako da eto, to je suma sumarum te utakmice, ali opet naravno ne treba
ne treba uzimati kredit UBU nikako i meni se čini da će UB stvarno biti nezgodan protivnik za bilo koju ekipu u tom play-off. Da, nekako se navlači to 5-4, mada UB igra direktno, jel, Sa utakmicu Sremom, da. na peto mesto sa Sremom, ko pobedi peti je Zvezda, gostuje Tentu, teže joj je sigurno nego Železničar u Staroj Pazovi protiv Omladinca, ali ne znam, mislim, svašta nešto može još da se dogodi, ne možemo baš da procenimo ko će na koga. Najrealnije bi bilo da to ovako i ostane, da Železničar ostane treći, Zvezda četvrta, u peti, ali jedno je priča, a drugo je ono što će se dogoditi. Ja. Ajde, Taj desim. meč će biti, izvini, Ajde. onaj, taj meč će biti sjajan, taj UB Srem. Ja sam bio u Mitrovici sad na tom prošlom kolu Srem Subotica. Znači, ljudi, Mitrovica je izuzetno preozbiljna ekipa. Ja sam ih gledao samo jednom ove sezone i to onda u Pioniru protiv Partizana kad su dobili isto. To je stvarno onako ozbiljna ekipa, tako da to, mislim, probaću da pogledam taj meč po svaku cenu, baš me zanima kako će biti, ali ajde, mislim da je u blagi favorit. Postoje ovakve partije. Ako ostanu na tom nivou, sa tim nivom grešaka i tako dalje, i domaći teren svakako, UB jeste, negdje, da kažem, bliži peto mesto. Ajde. Znaš šta meni, gledam Srem iz kola u kolo i ovo što Rile priča, Srem je sve ozbiljnija i ozbiljnija ekipa uz svakako vrhunskog dizača kakva je Mila Đorđević. Mi sad imamo situaciju da krajnji napadači Srema imaju 45, 50, 55% realizacije napada, bez obzira ko je s druge strane mreže. U ženskoj odbojci to su ozbiljni procenti. Tako da, što kaže Rile, Srem igra odličnu odbojku, igra jako moćnu odbojku i mislim više nisu, odavno nisu iznenađenje, tako da će biti ta lepa utakmica za peto mesto stvarno i za Srem bi bio veliki uspeh da budu pete, za UB bi bilo negde realno, jel, po svemu što su prikazale, tako da eto, bit će, kažem, jako, jako jedna lepa utakmica. Da, Srem je dobio jako puno sa tim dolaskom Mile Đorđević, ljudi, to je potpuno druga ekipa. Evo ja, pošto smo, bila nam je Mila, jel da, gost, i ono, kao igrač meseca, evo ja ću da odem samo korak dalje, pošto je, ajde, objektivno je da napusti sredinu na kraju sezone, mislim da se to negde već priča, ako već nije negde završen transfer. Ja sam danas nešto, ne znam s kim sam razgovarao, ja bih jako volao nju da vidim u Nemačkoj, pošto sam neki dan radio na sport klubu utakmicu ženske lige Nemačke, ja bih volao tamo nju da vidim. Ona bi tamo bila Michael Jordan. Znači, eto, preporuka. Da, bravo. Dobro. Ajde da spomenemo u kontekstu Radnički Partizan 2-3. Prošle nedelje smo pričali o prvoj ligi, Valjevo je pobedilo Novi Sad 3-0 i to ne pobedilo, nego aj pregazilo me, možemo tako da kažemo, i sad je jedinstvo iz Užica prvo i sad je u baražu zapravo Novi Sad, koliko god to do pre nedelju dana izgledalo neverovatno. Tako da trenutno su Radnički i Novi Sad taj par koji će se boriti za opstanak, odnosno ulazak u Superligu. E sad, šta se dešava sa Radničkim? Ajde, opet smo imali jednu vrlo problematičnu utakmicu. Pa da, prvo sve čestitke Partizanu. Partizan definitivno negde proigrao u ovoj završnici sezone i drago mi je zbog Neše Živanovića i znam koliko energije ulaže i na svakom verovatno treningu i na utakmici. Pa Partizan, eto, igra ono borbeno, 150 napada u pet setova, pa šta prođu, bukvalno je tako, mislim, puno se zaradi kontranapada, puno odbrana, proigrala Ana Krulje, što je jako, jako bitno. Igrač kola. Svakako, eto, igrač kola, pa da, na 57 lopti, 44% realizacije, to je stvarno sjajno, jer kad neko, opet, kad imate nekog da parira,
Kimberly Drevnjok, koja je valjda osvojila samo dva poena više, ali je imala i grešaka više i više puta izblokirana, tako da to je očigledno bio put do uspjeha Partizana. I što se tiče Radničkog, ne znam da me pitaš šta je razlog zašto su ovih par utakmica izgubili, a bili su, mislim, sa ovim sastavom favoriti. Pa dobro, možda negde ta neuigranost dolazi do izražaja, možda i ne znam, nedovoljna motivacija. Eto, Radnički pobedi Pazovu i Zvezdu, ne možda pobedi ekipe iz Donjeg doma. Ne znam kako bi to prokomentarisao, osim da Kimberly Drevnjok voli da igra protiv prvaka, protiv Zvezde, protiv ekipa koje motiviše. Mada je ona uvek, ne možemo da nju krivimo, da je ona nešto... Ona svoje igra. Ona odigra to svoje. Ona napravi 27, 28, 30 poena. Čak i na ovom meču Tiara Cezar imala 23 poena, ali opet nešto veći broj grešaka iz napada. Međutim, verovatno je to sve na kraju, kad sve saberemo, stvarno bilo na jednu loptu i možda je Radnički mogao da dobije taj meč 3-1, ovako je otišlo sve na drugu stranu. Mala je razlika očigledno bila između pobjede i poraza. Da, dobro, onda treba reći u principu da Pazova i Tent su sigurno prvi i drugi i da je Partizan najvjerojatnije, ili tako, sedmi. I da će taj, eto, možda imamo, da, imamo možda taj jedan par Tent Partizan, zapravo polufinalni koji je izvestan. Da. To je gotovo, da. Da. Bravo. A ovo ostalo ćemo da sačekamo još malo. U tom ja idem u petak na utakmicu u Inđiju, to je uz TV prenos, je li Inđija Radnički. To, ako se tu nešto izdešava čudno, odnosno rezultati se nekako poklope, eto, možemo da vidimo i tu Inđiju sa Pazovom u play-off, je li tako? Pa Inđija i Omladinac, ili tako se bore zapravo za... Omladinac igra sa Lajkovcem, je li? Da. Tako je. Omladinac Lajkovac, tu je Lajkovac favorit objektivno, tako da bi tu Inđija mogla da profitira pobedom jedino. Ako pobede. Da, izvini Rila, jako realno, matematika je jasna. Ako Omladinac izgubi, Inđija pobedi, Inđija je osma. Tako je. E sad. Tako da, sigurno, znači Omladinac možda izgubi i 3-2, osvojio jedan bod, ali ima 7 pobeda, to je 20 bodova. Inđija ako pobedi, znači mora da zaradi bar 2 boda, jel tako, za 3-2. Ima 7 pobjeda i 21 bod, tako da Inđija skače na 8. mesto. Znači, jako je jednostavna računica i vidjet ćemo. Znači, što... prvi su na potezu, jel tako, Inđija i Radnički. Da, s tim što treba napomenuti, znači da Radničkom taj meč ne znači ništa. Pa da, u principu ne znači im ništa. Oni se spremaju od boga mi prošlo kola, se spremaju za baraž. Da. Ako Spartak dobije, je li tako? Ne, Spartak je opstao, gotovo. Ne, siguran je, Spartak je ostao u ligi. Jeste, da. Spartak je ostao zato što su ovi izgubili. Broja bodova. Gledao sam pobjede, da, ok. Dobro, ajde da se prebacimo na muške onda. Ajde, tu smo rekli, ništa nam nije jasno. Spartak ništa, nećemo, komentarišemo. Ajde, krenut ćemo od Ribnica Jedinstvo 0-3. Šta reći? Pa ja se sećaš kako smo odjavili, da tako kažemo, prošli podcast, kad sam rekao da stvarno bi voleo da Jedinstvo dobije i verovao sam da Jedinstvo može da dobije, pa čak i bez Tome Micića, je li tako, Rile? Tako je. Kako je sve to bilo na terenu, ali Pešut je zaigrao na svojoj staroj poziciji korektora, nekada je davno Tako je. Igrao korektora i boga mi Jedinstvo pobedi. Velika je to pobeda, čak kako sada stvari stoje, pobeda koja će ih ostaviti u ligi, ali ajde da sačekamo posljednje kolo. Niš dočekuje Kragujevac, to je također bitna, mislim, bitna utakmica posebno za Niš, ali bitna i za Radnički. Ali što se tiče Jedinstva u Kraljevu, nemam šta ti dodam. Mislim, ja sam u odjavi ovde podcasta rekao, mislim da Jedinstvo možda pobedi i eto, to se obistinilo. Jedinstvo je ekipa koja trenutno je u najboljoj formi. Oni imaju 4 vezane pobede, ja mislim samo oni i Partizan imaju po 4 pobede.
u nizu. Tempirali su formu. Nešto se dešava, ali svaka njima čast. A Bjelica je počeo da igra ko besan, bre, ljudi, čovjek igra, igra vrhunske partije, zaista. Za reprezentaciju. Pa ne, mislim, vidi, ono, brojke su ozbiljne, da se ne zezamo. Da, stvarno ozbiljne brojke. Ne zezamo se. Pešut je provjereni korektor iz onog vremena, i sad to ima 10 godina, tako, tu negde malo više. Aj recimo Radnički, Mladi Radnik 3-1, to da kažemo da je negde i očekivano, a Rileta ću pitati, Borac, Starčevo, Vojvodina 3-2. Da, super, u vojvođanskom derbiju, je li tako? Pa nemam pojma, pazi, to je sad ozbiljna dubioza, mislim, četiri poraza u nizu, je tako, mislim, oni su posle kupa, baš loš period. Dobro, mislim, kapiram da to mora da se završi u jednom trenutku, ajde. Šta je tačno problem? Verujem da ne znaju ni oni tačno da kažu. Pazi, oni su dobili dva seta po 25-14. Mislim, to je negde, ajde, možda nerealan odnos snaga, ali tu negde, jeli, za varijantu 3-0, bez obzira gde se igralo. Tako da, mislim da od ovog trenutka mogu samo gore. Eto, Ribnica je sledeće kolo, možda dobar ispit, što kaže Mlabost, protiv ozbiljnog iskustva, možda, sad je teško prognozirati, iskreno, zato što, kako je rekao Andrija, na samom početku, 0-3, jeli? Tako da mislim da ništa nije nemoguće. Pa treba se sad reći stvarno da, eto, tu imamo... I plus Negića, izvini, Negića neće biti, to ne znamo. A mi na tabeli imamo, ja mislim, 5 ekipa sa skorom 8-13, to je negde od 7. do 11. mesta, čini mi se. I znači, 7. otprilike, a to je Takovo, trenutno u principu bi moglo da ispadne u baraž, a Niš bi mogao opet čak i da ode u play-off, recimo, nekom pobjedom i povoljnim rezultatima, što je stvarno neverovatno, rekao bih. Karađorđe, Takovo, 3-0. Ne bi Niš mogao da nikako. Pa mogao bi ako pobedi. Ne može, ima jako lošu set razliku. Da, bi imao pobedu više od ostalih, ako ostali izgube. Zar ne? Dobro, da, ja računam Ribnicu sad već da je dobila. Da je pobedila Vojvodinu, jel da? Ili Vulikić je kriv. Ako nekim čudom Ribnica izgubi od Vojvodine, onda... Tako je, bravo. Da, onda bi bilo... Da, pa ako Ribnica izgubi, Jedinstvo od Partizana izgubi, što je opet izvesno. Mislim, izvesno, ajde. Možda objektivno, ajde. Da. Opet Takovo protiv Subotice može i ovamo i onamo. Ljudi, situacija nije normalna, evo, samo ću sekundu, ja sad gledam tabelu, što ga računam raznorazne scenarije, jeli? Apropo Spartaka, znači Spartak može da bude peti, u slučaju da ovaj nek x-ne, okej. Može da se desi sledeće, znači na utakmici Zvezda, Topola. Ako Topola dobije 3-0, a moja matematika, nisam imao neku posebnu ocenu, ali Topola će preskočiti Zvezdu, Zvezda će biti četvrta. Znači, može bude Spartak Zvezda četvrfinale, to je, mislim, ako se poklope još neki rezultati, jeli gore, Radničkog i Partizana i tako. Tu bi morao da konsultujem poen količnik, na primjer, ili nešto slično. Tako da je apsolutno otvoreno poslednje kolo u svemu. U svakom smislu. I sve. Da. Ovo što Rile kaže je tačno. Znači, ako Topola dobije Zvezdu na Banjici 3-0, onda Zvezda možda padne na četvrto mesto. S prvog na četvrto mesto u posljednjem kolu, što bi bilo neverovatno. Što kaže Rile, gledao bi se poen količnik, imala bi Topola i Zvezda u tom slučaju identičan set količnik, isti broj pobjeda, isti broj bodova, sve isto. Tako da bi gledali poen količnik, ali... Znali smo da je neizvesna, da je zanimljiva, izjednačena liga, ali baš da ovoliko stvari nekih možda se dogodi u posljednjem kolu, ajde, vidjet ćemo. Ja sam u petak sigurno na Zvezda Karađorđe, na Banjici,
jedva čekam utakmicu. Dobio sam neku informaciju, eto, bitna je da distorzija zgloba Duška Nikolića nije strašna. Šta to sad znači, vidjet ćemo. Hvala Bogu da nije strašna i ovaj, eto, da li će da igra, to sad još ne znamo. Ovaj, i da li uopšte trenira i kojim intenzitetom, i to također ne znamo. Ali ovo, da imamo ovu borbu za baraž, da imamo pet ekipa na osam pobjeda, a da morate da imate devet da biste ovaj, izbjegli baraž, to je meni neverovatno. Mislim, to je, ne pamtim stvarno ovaj, kada je bila tako pa, izjednačena i bila mi jaka liga. Mislim, da ekipe iz donjeg doma dobijaju lidere i vodeće, to ne pamtim kad je bilo tako. I ovo samo malo pre sam pogledao, neverovatno, ljudi, odete da pogledate statistiku sa Borac Starčevo Vojvodina. Posljednja dva seta Borac Starčevo ima, ja mislim, dve greške ukupno. U petom setu nemaju ljudi ni jednu jedinu grešku. I Vojvodina koja ima četiri greške iz napada i ne znam, tipa 35-40% realizacije napada, gubi. Znači, gubi jer ne može da izdrži taj nivo koji je odigrao Borac u posljednjem setu. Stvarno, neverovatno. A junak je Aleksa Nikolić, koji je, čini mi se, u četvrtom setu imao, ne znam, napad 7-7 i još je u petom. Znači, on je u posljednja dva seta imao napad 10-8. Ovaj, tako da, eto, tu imamo zanimljivih nekih detalja s tog meča u Pančevu. I šta još bi dodao za ovaj kraj? Da, izgubio je bod. Ajde, da se posvetimo Milane i tvoj temi, jel tako? Ajde, na kraju ćemo onda Partizan Zvezda derbi. Ajde, Karađorđe Takovo 3-0, da. Da, Karađorđe Takovo, meni je to odmah danas kad sam pogledao bilten upalo u oko. Takovo je kažnjeno sa 50.000 dinara i oduzimanjem jednog boda, jer Takovo nije imalo igrača u rosteru mlađeg od 2006. godišnje. Sve ja poštujem pravila igre, sve poštujem, nije bio igrač, verovatno negde piše tamo koje su sankcije za sve to i Takovo možda im negde zafali taj bod da ostanu sedmi, vidjet ćemo na kraju, ali mislim da ja sam pričao o tome i na početku sezone i kada smo, mi smo već razgovarali na ovu temu, ako se sećate, za tog igrača, ovaj, kadeta praktično. Ja nisam podržavao tu priču, ne podržavam je ni sada. Mislim da nema potrebe da ja slobodno mogu reći, maltretiramo dete od 17 godina da sedi na klupi i da ne pomisli da uđe u igru. Jer ne znam, evo, nek mi izvade sve statistike ove sezone da vidimo koliko je kadeta ušlo u igru, za koji period igre. Ja mislim da mi ne dobijamo ništa kao srpska odbojka u celini ako želimo na taj način da dobijemo. I potpuno se ne slažem s tim pravilom da u 14. rosteru mora da bude dečko iz kadetske selekcije, tako i devojka također s druge strane. Znači, ovo je pitanje i pravilo i u muškoj i u ženskoj ligi. Ajde, u ženskoj ligi ćemo možda i da dobijemo neku devojku koja će i da odigra nešto, ali u muškoj budite sigurni, još zadugo nam neće zaigrati klinac od 17 godina, ovaj, jer teško ćemo nekog wunderkinda u skorije vreme da nađemo i dobijemo. Nažalost, ja ovo sve pričam ovaj, sa nekom dozom i gorčine, a opet s druge strane mislim da nema potrebe na taj način praviti neko moranje klubovima da pobogu oni vode računa o kadetima. Pa postoji juniorska liga, postoji kadetska i liga i selekcija, pa nek se tu kale klinci. Ako neki zasluži, sigurno će ga trener. Nije trener lud da ga ne zove ako vredi, a ima, nema veze, 17 godina. Tako da nešto na silu mi se to ne sviđa i ovaj, kažem, ispravna je verovatno kazna Takovu, zato što nisu imali igrača mlađeg od 17 godina, ali iskreno mi je i drago što se to dogodilo, eto da malo mi popričamo na ovu temu. Ovo je bio sad samo monolog, evo sad vi recite nešto na tu temu, šta mislim? Ajde, Rilović. No, nema šta, mislim, vidi, ja mislim da je samo jednom ušao kadet i to je bilo, mislim, u Pazovi, jel tako, ovaj, da Miško nije mogao više da jeli, ovaj, igra, pa da je neko zamenio.
Eto, to su izvanredne prilike. Ja imam jednu zamerku, moram da pomenem, to sam opet iz nekih razgovora povezao. S obzirom da je situacija ovakva kakva jeste na tabeli, da sve utakmice praktično ovog kola, pa čak i ovog prošlog nije bilo, da je bilo nebitnih utakmica, ali ovo poslednje svakako, meni je nerealno da se utakmice ne igraju u isto vreme. To je, koliko se ja sećam, nekad bilo ozbiljno pravilo. I to se klubovima naglašavalo tipa 6-7 meseci unapred. Ništa ne impliciram ništa, samo kažem, nekako mi je to normalno kada je ovakva situacija u pitanju da imamo pet ekipa gore koje mogu da se ispomeraju kako god hoćeš i pet dole. Tako da, eto, to bi mi možda bilo normalno da se igra u istom terminu. Da, ajde, ovo za mlađeg igrača ne bih komentarisao zato što je to odluka Saveza, pa eto, ali ste vi rekli svoje. A što se tiče, kako se zove, da, termini, pa realno da, ali opet znam koliki su problemi sa terminima za utakmice i ne znam da li je to, sad ja stvarno ne znam da li je to izvodljivo. Fizički. Nekad je to bilo, sad ti ponavljam, znači, sećam se da je bilo dato klubovima, nije im rečeno juče za danas, nego je rečeno u avgustu. Ljudi, poslednje kolo, 22. 3. sve jedno, mart, 18 časova. Registrujte, rešite u lokalnoj samoupravi ili kako god. Ali to, meni je to normalno. Eto, možda grešim, ali smatram da je to jedino ispravna stvar. Pa i ovde, Rile, i ovde smo negde ko papagaj iz godine u godinu. Ja sam se borio i dok sam pre 15 godina pratio našu ligu, još aktivnije radivši to i pisavši tekstove za sportski žurnal, uvek smo imali te probleme, termina mečeva poslednjeg i pretposlednje kola, posebno poslednje. Jesu bile preporuke, ajde da se igra nešto u pola sata, u sat, ali je to, kako kaže Milan, nerealno, jer šta se deša? Mi imamo strašan problem vlasništva dvorana od strane klubova. Mi nismo Friedrichshafen iz Nemačke, pa da je to jedan jedini sport u tom selu, a mogu slobodno tako da kažem, ili nismo, ne znam, sad Cisterna u odbojci Italija, takođe jedan jedini klub, i samo igra u toj dvorani. Znaš, strašan je problem ovde našim klubovima rezervisati termine. Na kraju krajeva moram da se ispašću, ajde, neću da upotrebim Partizan, da ne upotrebim neki dodatak. Nesrećni Partizan se seli, ove godine igra u tri dvorane je igrao ligu, je li tako? Ili tako nešto? Pa u dve, da, ja mislim da je, da. Dve, tri, nije bitno. U svakom slučaju, znaš, nemamo mi tu mogućnost da kažemo klubovima 22. aprila igrajte svi u 19 časova, jer je to poslednje kolo. Mislim da je to strašan problem, ali ajde, preživećemo i taj problem. A u pravu si, mislim, bilo bi mnogo lepše da se igra sve u isto vreme. U Italiji se igra, evo ja moram da kažem. Evo, ovo kolo muško je u 4 dana. Pa, eto, a poslednje kolo. To, ma, mislim, okej. Okay. Ali mislim, smatram da bi bilo normalno. Eto, neka bude tako. Da, dobro, to je sad ono, raskorak između želja i mogućnosti. Ajde, ja verujem da ima tu stvarno neka utakmica ili dve utakmice koje odlučuju direktno, ne znam čemu, da li prvo mesto, da li ispadanju, da bi se to uradilo. Ali mislim da nemamo trenutno tako neki ekstreman slučaj. Čini mi se. Pa dobro, Milanče, svaka ova utakmica ovih ekipa što imaju 8-13 je kvalifikaciona za ostanak u ligi. Jeste, ali u smislu, dobro, ali pazi, generalno to se uvek radi u isto vreme da ne bi bilo nekog nameštanja. E sad, znači ovde sve te koje imaju 8-13 će da idu na pobedu svakako. Mislim, okej. Okay. Sad, ako se odigra neka ranije, neko opstane sigurno u ligi, ali opet taj će da se bori za play-off. Mislim, svako će imati neki motiv tu, nema,
mislim da nema nikakvog prostora da neko sad batali utakmicu i kaže sad mi je sve jedno, mislim pa da pusti. Mislim, ne. U ovom kolu neće niko imati motiv, pa čak neće ni Starčevo reći je nebitno nam je ovo protiv Mladog Grada, pa ja da, sam sigurno. Pa da, pa da. Ovaj, ajde da zaključimo onda sa eto, derbijem tim. Pričamo stvarno eto, o nažalost praznim tribinama na Banjici, ali treba uvijek spomenuti i pune tribine u Masteru. Ne samo na derbiju, već i generalno. Partizan je dosta praćen u Masteru. To je jedna stvar. I druga stvar, ajde, eto, vi ćete komentarisati tu utakmicu koja meni se čini je praktično iz dva dela, do povrede Duleta Nikolića i od povrede Duleta Nikolića. Da. Ma dobro, i što smo čuli od trenera posle utakmice, definitivno da je ta povreda Nikolića odlučila derbi i tu nema šta. Zvezda je dobila taj drugi set, međutim, bilo je jasno već od početka trećeg i naročito u četvrtom da je to nenadoknadiv hendikep za Zvezdu. I sad, da li će igrati Nikolić protiv Karađorđa u narednom kolu, biće to potpuno druga priča. I da ne igra Nikolić, jeste opet Zvezda u hendikepu, ali kad vi već se pripremate 4-5 dana za utakmicu bez Nikolića sa drugim korektorom, onda sigurno uđete malo, malo drugačije u taj meč. Ovo je baš bio šok za ekipu, nema sumnje da bi derbi, što bi se reklo, još trajao, verovatno da je ostao Nikolić na terenu, jer taman je negde i Zvezda došla do igre u tom drugom setu. Ali što se tiče derbija, ta prva dva seta jako, jako dobra. Ja verujem, eto, i Bokijanić kaže da je zadovoljan većinom stvari koje je njegova ekipa uradila na toj utakmici. A Ivica Jevtić je rekao da nije to ništa strašno. Eto, najstrašnija je zapravo ta povreda Nikolića. I eto, to je to. Nema šta da se tu doda. Jedan detalj je presudio. Nije ni Partizan mogao da računa Luku Tadića. Opet Luka Tadić je zvrnuo zglob. Stvarno, da li je sad to maler ili je to sad već posljedica te prethodne povrede. Ja bih voleo da ne pređe u hronično. Ja želim brzo oporavak, naravno, i Luki, da ga uskoro vidimo na terenu. E pa dobro, ništa, ajde, mislim da smo mi ovo lepo ispričali. Eto, da napomenemo, spomenuli smo već, ajde reci. Samo još za kraj, znači, pošto smo pričali o prvoj ligi ženskoj, sad sam otišao na prvu ligu mušku i vidim da Dubočici zapravo Rile treba bod. Ne, oni su se plasirali. Ne treba ništa, gotovo je. Ili je gotovo, Dubočica, Superliga, čestitam Leskovcu. Idemo u Leskovcu. Samo jedan poraz, svaka im čast, stvarno 18 pobjeda, jedan poraz. I ništa, sad nam ostaje da vidimo ko će na Megdan pretposlednjem iz muške lige, ne možemo da naslutimo. Sad igraju, u petak. Spartak, Ljig, Novi Pazar, jel? Novi Pazar domaći. E, pa to je onda sjajno, mislim. To je, mislim da je to je meč za baraž, jel? Pa da, realno, onda to je meč za baraž. Tu su isti broj pobjeda, isti broj bodova. Sad opet ako ode 3-2 za nekog, možda još taj drugi koji izgubi, možda se nada da će taj pobjednik negde kiksnuti u posljednja dva kola, ali boga mi, ja mislim da je ovo, ako je taj meč u Pazaru, da je to odlučujući meč. Jeste, u petak u 8 sati, jeste. Eto. Eto, ajde, to ćemo da vidimo onda, da pokušamo i to da prenosimo. Prenosit ćemo sve utakmice, i muške i ženske, Super lige na YouTube-u. A Inđija i Radnički Vlasters na Areni u petak, u nedelju Tend Crvena Zvezda na RTS-u. Eto, tako da, bogat program odbojke i na internetu i na televiziji. I onda, eto, mi se vidimo početkom sljedeće nedelje da prokomentarišemo parove za play-off i da vidimo što se desilo u tom muškom delu, ko će ići u baraž. Tako je. Vidimo se. Ajde. Ćao.